Teenageri nasedenjuje manifestacija koja je prošle godine izazvala veliko interesovanje mladih. Školu pletenja vodi Milica Bačević. Nasedenje će biti organizovana kao i prošle godine. 4 dana će trajati. Poslednji dan je izložba, prethodna 4 3 dana se plete, uveliko uče se uh, tinejdžeri, ali i klinci, mlađi i stariji, sve populacije su pozvane normalno da dođu na ovaj događaj. Prošle godine im je najzanimljivije bilo pletenje šalova. Zato što klinici imaju negde u svojoj viziji da se to radi na mašini, to je nešto što se sašije i to je tako. Kada su vidjeli da to ručno mogu da odrede, onda su bili oduševljeni tom idejom, tako da su se svi uključili, čak i dečaci i devojčice i, ove, ovaj, i sami sebi su ispravili po jedan šal. Muzej Poniševlja nam je omogućio svoje prostorije kako bi i akustična atmosfera bila uz ove, ovaj, događaj. E, nama je ideja bila da pokrenemo tinejdžere, pre svega tinejdžere, jer oni su najteža grupa ovaj, teško ih je odvojiti od društvenih mreža, a kasnije i ovaj, nešto mlađe, pa i negde donekle i starije osobe. E, uh, Muzi Poniševlja nam je omogućio i da to bude u atmosferi kakva treba da bude za jednu sedenću. Ideja za školu pletenja nastala je kako bi se od zaborava sačuvali neki stari zanati. Neophodan materijal, odnosno konci i igle su obezbeđeni za sve učesnike. Prošle godine bilo je učesnika i iz drugih gradova Srbije. Sedenje se organizuje u okviru Pirotskog kulturnog leta od 6. do 9. avgusta od 17 do 19 sati u muzeju Ponišavlja. Manifestaciju pomažu udruženje žena Zlatne ruke, udruženje žena Zlatno grlo, Muzej Ponišavlja, Dom kulture Pirot pod pokroviteljstvom grada Pirota. Škola pletenja je besplatna.